Dobroveče. Dobroveče. Srećan rad. Hvala. Kako je? Odlično, evo, kao što vidite, puno. Piroćanci oduševljeni ovim objektom i sam zadovoljstvo mogu da kažem da sve ide u najboljem redu. I evo, kao što vidite, svi su zadovoljni. Prosto ne možemo, verujemo da imamo ovo naše sad. Pa, tako je. Većina ljudi kaže da ne veruje da je ovo u Pirotu. Da. Ne, ima neki problema, daleko bilo, nema. Ne. Sve u najboljom redu, još uvijek se navikavamo na neka pravila. Upravo to, red neki mora se poštuje. Da, obaveštavamo da ove, na ulazu uvijek stoji jedan od nas i uključuje na pravila ponašanja, tako da nema problema. Jeste imali neke intervencije, daleko bilo da svi koji dolaze, svi znaju da plivaju? Pa, koji su neplivači, idu u mali bazen. Onaj mali tam. Da, ovdje mogu neki slabi plivači, ukoliko su malo, da mi samo prisutno roditelja ili neke odrasle osobe, sami ne. Kad najviše dolazi? Pa popodnevnim časovima, vikendom je gužva tokom celog dana, mislim gužva, nije to prevelika gužva, može da se pliva, ali u popodnevnim časovima, 3 do 6 recimo, je najveći broj plivača. Do kraja večeri, do kada se radi? Do 11 sati. Ujutru, pretpostavljam, onda nema mnogo nam. Od 7 do 11. Sedam je za nas starije kad nema gužve. Tako je. Tamo postoje termini kad recimo kupi se karte i koliko... Da, kako ide praktično? Jeste tamo, mi smo objavili to, ali onako kako ide ovde praktično? U suštini ovih nekoliko dana dok sve to ne legne je slobodno ceo dan za građanstvo. Međutim, kad krenu škola plivanja, vaterpola, kad krene nastava za škole, druge razrede će imati nastavu fizičkog vaspitanja ovde na bazenu, onda ćemo imati podeljene termine. Od 7 do 11 će biti za građanstvo, pa onda od 11 do 2, recimo, ili 3, ne znam sad tačno, su škole, onda opet građanstvo, pa opet idu klubovi, na kraju opet građanstvo. A kako obaveštavate da... Termin je 4 sata. A kako obaveštavate da treba da napuste polako? Pa, je pišteljkom ili... Tako da, i obaveštavamo i na ulazu da znaju ljudi koliko im je vremena ostalo. I uveče do kada ima ljudi ovde? Uveče do 11 sati radimo, oko 15 do 11 otprilike obaveštavamo da je kraj, da ljudi stignu da se istuširaju, osuše i u 11 dana puste objekt. Izvan očekivanja broj posetilaca prvih dana? Iznad svakih očekivanja, bar mojih očekivanja, s obzirom da je radni dan, iznenađen sam da imam ovoliki broj kupaca. Koliko ste spasilaca u smeni? Pet. Pet u smeni? Pet u smeni. Dok ne uđem u neki režim, dok bude velika posvećenost, tako će biti. Recimo, od do vi radite, kad ste došli, kad idete? 8 sati smena, od 7 ujutru do 3 popodne, od 3 popodne do 11 ujutru. Dobro, neka se sreća i vama i svima nama koji ćemo dolaziti ovdje. Hvala. Konačno imamo nešto naše. Da. Kako beše ime i prezime? Predrag Tošić. Hvala i srećno. Hvala.